dame i gospodo, počastvovan sam što vam se obraćam sa ove beogradske utvrde koja prkosi vremenu istrajno svedoči o burnoj istoriji srpskog naroda. Ovde se pruža najbolji pogled na prostor u kome se nalazi vidljivi dokazi našeg postojanja i borbe za opstanak od srednjeg veka do današnjeg dana. Ispod nas ne huče samo Sava i Dunav, već se huče oglašava i naša slavna istorijska prošlost u kojoj značajno mesto zauzimaju kralj Uroš Nemanjić i njegova izabranica francuska princeza i srpska kraljica Jelena Anžujska. To prijateljstvo i srodstvo srpskog i francuskog naroda traje do dana današnjeg. Manifestacija Dani i Orgovani već 20 godina svedoči o neraskidivim vezama između Srba i Francuza. O promazanju ta dva naroda, njihovoj kulturi i istoriji, razumevanju i naklonosti. Uroš Nemanjić i Jelena od Anžuja preci su te u kraljevsko ovenčane ljubavi. S uverenjem da će na ovaj način prijateljstvo između Srba i Francuza biti produbljeno, donosim vam pozdrave i Orgovane iz kraljevčačke doline vekova. Hvala. Monsieur le maire de Kraljevo, autorité de Kraljevo, de la région et de Belgrade. C'est un grand plaisir pour moi de vous voir tous ici rassemblés à Belgrade aujourd'hui, venus si nombreux depuis Kraljevo. Alors tout d'abord, je voudrais dire que je suis très touchée de voir à quel point les autorités, les associations, les jeunes et les moins jeunes de Kraljevo sont attachés à célébrer cet épisode fondateur de l'amitié franco-serbe. Et je suis heureuse de voir que pour la première fois, je crois, cette manifestation se tient. Gospodine gradonačelniče Kraljeva, gradonačelniče Beograda i dragi Beograđani, veliko mi je zadovoljstvo da vas vidim u ovolikom broju, da ste došli da vidite ovu manifestaciju u Beogradu. Jako mi je drago da vidim su predstavnici Kraljeva, asocijacije društva i grada Beograda učinili sve od sebe da u ovoj meri organizuje ovaj skup u manifestaciju. Jako smo srećni što se po prvi put ova manifestacija održava u Beogradu, to svedoči o vezi Kraljeva i Beograda u Srbiji. Kada govorimo o francusko-srpskom prijateljstvu, znamo da je sljedeće godine obeležavamo i druge manifestacije, tako da mi je jako drago da smo se skupili svi ovde. Znamo da je brak Uroš i Jelena počeo pred 1250. godine, međutim i dan danas održavamo u tradiciju. Zahvaljujem vam svima što ste došli u velikom broju, što ste se potrudili da organizujete ovu manifestaciju na ovako lep način. Zahvaljujem na plesu i na cijeloj organizaciji. Hvala. Uvaženi Beograđani, uvaženi moji Kraljevčani, posebno uvaženi naši dragi prijatelji iz opštine Zubin Potok. Lepo vreme, puno lepih događaja danas, puno lepote ispred nas, a i normalno je kada su pretežno mladi ovde danas prisutni i zato nam je puno srce. Mi, Srbi, da bismo znali ko smo, šta smo, moramo pre svega znati od čega smo. I upravo ova manifestacija ima za cilj da pokaže od čega smo potekli, ko su nam preci, šta nam je ostavljeno u nasleđe, šta moramo negovati i šta moramo preneti na mlađu generaciju. U ime onoga što je bilo, što sada traje i što želimo da se ne zaboravi, a pre svega da prenesemo naše mlade, ja vas sve skupa pozdravljam i još jednom pozivam da budete prisutni na sljedećoj manifestaciji koja će biti u Kraljevu od 23. maja, a kolektivno venčanje će biti 23. maja. Dođite da nastavimo ovu našu idilu, da nastavimo ovu našu legendu. Imamo šta da sačuvamo, imamo šta da prenesemo, ima i šta da neko od nas nauči. Živjeli, sve vas pozdravljam i do sljedećeg viđenja. Želim da vam se zahvalim što ste u velikom broju došli na ovu manifestaciju, Srbi i Francuzi i svi drugi prijatelji ovog kulturno-istorijskog događaja. U ime Srba i dijaspore Francuza želim isto da vam naznačim da će biti održana manifestacija kulturno-istorijska Dan Orgovana u Lionu, 3 dana, i također sada pregovaramo sa čelnicima Skupštine grada Kana i Nice da ta ista manifestacija bude održana nakon Liona u Kanu. Time ćemo postići jednu kulturno-istorijsku manifestaciju koja će dozivjeti jedno internacionalno zračenje i koji ćemo pokazati tu ljubav koja je vezala Elen d'Anjou i Uroš I našoj braći Francuzima. Dame i gospodo, čast mi je da stojim ovde ispred vas. Ja nisam veliki govornik,
u životu puno sam radio i dan danas radim, pomažem sve dobre akcije, a ovako zajedno do godine bit će još bolja. I da se zahvalim ovdje na svima i puno da se zahvalim isto gospođi njenoj ekscelenciji Madame Moreau, ambasadorki Francuske, koja je došla da nas ovdje vidi i da pokažemo mi šta mi ovdje imamo, da smo mi ipak jedna stara civilizacija. I hvala vam što ste me saslušali i srećno do sljedeći put. Dobrodošli i sreća vam ovaj dan, praznik. Prvi put da ugostimo naše kraljevčane u Beogradu. I to bogato, sa programom, sa posluženjem, sa jednim defileom naše mladosti i kulture. Da pokažemo ko smo i odakle smo. Mi, kraljevčani u Beogradu, uvek smo tu da se nađemo, da pomognemo i podržimo sve što Kraljevo od nas očekuje.